Неделя. Ovo je šipka. Još uvek je šipka tu, dobro. Na kojoj su stekali olimpijski šampioni. Ovde su odigravani najžešći mečevi. Ja kažem, Nikoli, lakše ti je bilo da odigraš finale olimpijskih igara nego ovde što smo igrali jedan na jedan. Od najvećih se uvek može naučiti nešto novo. Vanja Grbić i Moja priča. U nedelju u 13 časova na RTV-u 1.